Radili smo stilske figure, radili smo poređenje, metaforu i alegoriju i meni ništa nije jasno, ja sad moram to ponovno. Ćao, ti gledaš Sovicu bez puškica, a u današnjoj lekciji radimo stilske figure i to metaforu, poređenje i alegoriju. Kako ćeš najbolje da prepoznaš poređenje? Po poredbenoj rečici kao ili ko ili poput. Pogledaj primjer. Pametan, jedan deo koji se poredi, sa ovim drugim, pčelica. Pametan kao pčelica. Brz kao munja. I sad tu možemo da nabrajamo 1000 primjera. Važno je da imaš dva elementa koji se porede i da imaš ovo između, ovo kao. Ili ko ili poput. A šta je onda metafora? Metafora je to isto, samo bez ovog kao. Metafora je preneseno značenje. Dakle, ne bukvalno, nego preneseno. Šta to znači? To znači kada imaš recimo, pa on je tako zlatan dečak. Ne znači da je on stvarno, bukvalno od zlata napravljen, već znači da je on dobar, da je on vredan dečak. To isto važi i za ovo nežni cvet. Ona je zapravo nežni cvet. Kad bismo imali ovo kao, to bi bilo poređenje. Ali ako kažemo ona je nežni cvet, pa nije ona stvarno nežni cvet. Nije bukvalno to. Nego je toliko mila, toliko ljubka da je nežni cvet. A šta je onda alegorija? Ovde sam navela primjer Aska i Vuk. To je delo koje zapravo cijelo ispripovedamo u tom maniju. Kada je metafora prenesena na čitav tekst, kao što je u ovom slučaju pripovetke Aska i Vuk, onda imate alegoriju, zato što Aska zapravo predstavlja umetnost, a Vuk predstavlja sve ono što guši tu umetnost. Zato je ovo preneseno značenje teksta i to je alegorija. Nadam se da su ove stilske figure sada malo jasnije. Obavezno uradi kviz da proveriš svoje znanje. Subscribe se, a mi se vidimo naravno u nekom sledećem videu. Pozdrav!